Zdravo ljudi, Sikto. I jako kratak video, samo najava za Q&A koji ćemo snimati u petak. Snimat ću sa challenging teamom, znači postavljati mene i njih, znači mene, Svena i Jana. Pišite što više pitanja, pišite što je kreativnija pitanja, što god vas zanima, vezano za mene ili njih. Mi ćemo prvo odgovoriti što više pitanja, možda i sve ako ih ne bude previše. I da, bit ćete u videu, pa onda kreni. Pozdrav za Brunu, Enu, Grgu i za Kar. I još za Miju. Ćao!